Ne da vas rasturim, to treba da znaš. Nego hoću da ti mi kažeš s polja gledano, ja sam videla što sam videla, one večeri sam videla isto što sam videla. Hoću da razmisliš i ti i ti. Zato znači, sam mu i rekla juče, ja sam ga zvala da pričamo, znači ponašao se kako se ponašao, nema veze. Neka, ja sam ga zamolila da izađe. Šta sam se ponašao? Nije si htjela da pričaš sa mnom. Nisam te. Dobro, okej, izašao je, pričao je sa mnom. Ja sam... sve svoje, okrenut ćeš... Ne, nisam se okrenula i otišla. Sela sam sa njim, rekla sam, nismo mogli zajedno, ajde da se ne mrzimo za sada, pa ćemo da vidimo posle kako ćemo. Ako nismo mogli zajedno, je da probamo ovako, barem nekako da se imamo, a ne da se mrzimo po kući. Kako se imamo, budemo drugari. Nebitno je, zajedno nismo mogli. Nećete. Ajde da probamo izdiskuje. Neću čovjek da budem druga, ne mogu budem s tom druga, Rala, ne mogu bez tebi, ne mogu budem s tom druga, šta ti nije jasno tu? Onda rešio. Združim s tobom ko sa Sanjom, ja sa drugom. Jesi rešio? Da, jesam, možeš budem sa mnom ili ne. Jesi rešio? Jesam. Jesi rešio? Tri puta kad kažeš, onda si rešio gotovo. Da, rekao sam, može da bude sa mnom ili može da bude sam. Onda ste se pomirili i završili smo priču. Znači, gledajte sami između sebe.